U toku je emisija Narod pita večeras voditeljka Maša Mihajlović ugostila je Aleksandru Nikolić, Ivana Marinkovića, Milovana Minića i Milosavu Pravilović. Gledateljka Bogdanka ima spremna pitanja za Ivana. Kaže ćuti dok ja pričam i pita da li se uopšte stidi. Navodi da voli svog sina kao da je baba i da je Ivanu obećao more, ali da umesto da ide sa detetom on pijanči. Dodaje da su Miljana i Marija pametne što ga nikad nisu pustile u kuću i da je Ivan nikakav otac. Gledateljka kaže da osim 5.000 dinara i patike ništa nije kupio svom detetu i da on ne zna ni da pomogne kad dete mora da piški. Savetuje Mariji da ne pušta dete kod Ivana i kaže da on nije bio otac. Milovan se slaže i dodaje da je to živa istina. Zatim gledateljka kaže da je uvek podržavala Miljanu i optužuje Ivana da je lagao o spavanju sa Miljanom. Kaže da je Ivan bio ljubomoran i da nije vredan ničega. Miljana je za njega inteligentna, on nema ni pameti kao pile. Ivan kaže da se ne seća toga. Gledateljka ga optužuje da je bio pijan svaki dan i kaže da je glup i da ne bi išao iz realitija u reality, da je inteligentan. Pitaju ga kako se definiše inteligencija. Ona odgovara da se tako definiše jer je Ivan glup i da je njen tata bio pijandura koji je tukao decu. Kaže da bi Ivana mogla da izlupa da je u njenom selu jer je žao dece. Ivan kaže da se ništa loše nije desilo da je bio kod njih u Nišu kao i svake godine. Dodaje da su Željka otpratili na more i da nije imao finansijskih mogućnosti da ode na more. Kaže da ne voli da uzima novac i da ne želi da duguje nikome. Na kraju Ivan kaže da će sve biti super, da ne zna šta je pričala Miljana i da se on i Marija nisu svađali. Dodaje da voli da živi lepo i da Željku neće ništa propustiti što da je otac slagao. Kaže da mu je sa bakom i Miljanom super i da se čuju svakodnevno. Kaže neka mu sudi narod.